U našoj ramazanskoj kuhinji ne kuhamo samo za naša nepca, već i za naše duše. Da li ste se zapitali, evo baš danas, koji su to sastojci koji bi vam pomogli da potpuno servirate današnji post? U našoj kuhinji, evo sa Selmom ćemo prodiskutovati koji su nam sastojci potrebni, pa ćemo možda podijeliti neke sastojke za ovu duševnu hranu, ali hajmo ovu. Hvala ti puno, prizemlji me. Tjelesnu. Šta to pravimo danas? Valejkum salam rahmetullah, ti si bila sad prva. Pa moram ja nekad da budem. Hvala ti puno. Uglavnom, večeras spremamo pohvane fašane šnicle. I riža, prilog. Super. S tim da već imam pripremljeno meso, kao što sam pravila već, i naravno ostalo mi daj da iskoristimo. Odlično. Priprava zero waste. Posla. Bravo, bravo. Znači, kažu, ali samim tim nekako da nema bacanja naravno, hrane. Jest. Upravo. Pa znaš, ako u Ramazanu, ja kao opet kažem, prvo sam oči gladne, mi svi mislimo mi ćemo to da pojedemo, daj, da, ali u stvari dosta toga ostane. Onaj, ne budemo toliko gladni, stvarno, ne budemo malo, šta, zastiš se sa tupom. A sve ostalo ti bude suvišno. Uglavnom, sad ti, tako isto bio slučaj sa nama. Hoću ja, neću sad ja, evo ja. Pa, hoću nešto drugo? Pa evo, mogu ja, ja. Pa evo, možeš može, ti, hajde. Može, evo. Daću ti. Hvala ti puno. Niš, znači, uglavnom, šnice pohujemo na pariški. Tu imamo luk, prijezla, izvinj sam da ovo bacimo. Naravno, naravno. Imamo ovdje luk, prijezlu, imamo naravno i unutra jaja s kojima smo povezali, začini i bijeli luk i to je to. Vrlo jednostavno. Pa dobro, to a zašto na pariški način? Pa zato što mislim da će biti ljepše i mekše da kad ih samo pohujemo u brašno pa u jaje. A to je pariški, ja to pitam, ne znam, ono, meni je sve sarajevski, jesmo mi u Sarajevu. Ne, pitaš zašto nije možda bečki, mislim da iz tog razloga pitaš. Nisam toliko upućena. Ali evo kad si spomenula kakav je to bečki onda za razliku od pariški. Pa bečki ti je brašno jaje prijezla. Vrlo jednostavno. Jest. A pariški je brašno jaje. Uglavnom, to su... To su sitnice, ali to imaju različite nazive. Moja nana, nazivi? Moja nana često pravi ovako, znaš, i vjeruj mi da ja uvijek volim... Izvini, malo posoliti možeš, to. Možeš. Moja nana pravi često ovako ove šnicle. Ja uvijek kažem ti volim kad sam kod nje, kad ona to napravi, nešto vam pravo legnu. I znaš, ako do nana, ko nana, haj se ne ponesu, ona će te zapakovati. Nek imaš, nek vam se nađe, znaš, meni će da stoji svakako. I ona, i nešto merak bude uhljev samo onako da ubaci, tako da je to ideja za sehur. Ako ostane, može ona i uhljev da se ubaci. Male tajne velikih kuhara. Nadam se da će biti od koristi. Kod nane je onda u tom slučaju čufta više, nije filđan više. moja nana ona je dobra, dobra je kuharca. Svi su dobri kuhari u poroči. Hoćeš da ja nešto Pa ne moraš, sad ću ja prvo da napravim ove kuglice, pa ti možeš onda da ubaciš u jaja, ali isprljaćeš se bez veze, žalom tako te tvoje lijepe halja. Možda uzmeš da ovu i nam promiješaš ovu riž, samo pazimo da te para oprži. Hvala ti puno što si pohvalila, između ostalog, moju haljinu. Ova haljina je upravo od naše sponzorice, dizajnerice Hanuma Fashion. I zaista dizajnerica je krasno dizajnirala, ne samo da nosimo njene haljine, već i mahrame koje su na mene su, sve ti u tonu, sve su ti u tonu. Vrlo, pa eto, svasi, sve si mi ko što i ti znaš da dizajniraš u kuhinji, tako neko dizajnira, jeste. Za mašinom. Sa mašinom, baš tako. Kod mene je ova nana što ti je sad spominjen, da se svakuje pjeskavice. Dobro. Ona je, ona, inače... U redu, izvini da ovo ostavim ovako. Jesi promiješala fino? Ja sam jesam. Samo da vidim dok je ta riža. Ta moja nana, ona inače je šnajderca. I vjeruj, ona ti tako, ona čita život, od toga je živjela. Hajde, dedo kod dedo. On je radio, bio svašta nešto, ali nana, ona, uglavnom je zarađivala tako na taj način. I dan danas, vjeruj, 70 kusur godina ima mašala. I vjeruj da i dan danas ona tako šije, svi su tu, konje dolaze. Sve ima mušterije ko što i do sad imala. Samo što se cijene promijenile, sad je se poskupile, pa tako i šnajderi su poskupili. Nekad si mogao da podvrneš pantalone za dvije marke, sad ne možeš... Za 7 maraka. A nema nam druge nego da se naučimo da krpimo odjeću i podvrćemo. Znaš kako, kako ko? Moja mama, na primjer, zna super da še ima mašinu kući. I njoj to ide. Ona to za sebe, jel? Ja, za sebe.
ona inače kuhar, ali ja stvarno ne znam da li bi mogla da... Ali to je zanimljivo, na primjer, eto, prije su hobiji bili šivanje, heklanje, a danas je to zaista onako filozofija za sebe i biznis, kakav to hobi. Pa vidiš koliko kurseva sad ima, upravo, samo se ona organizuju za to šivanje. Kojima je kolekcija posle nedavno osvojila ako neku nagradu za to. Možeš li? Ništa, ide na kurs šivenja. Ne znam koliko je traje taj kurs, imaju baš da napravi neku haljinu, vidim, dobila je neku pravo dobru haljinu da napravi i super, ona, nju se to sviđa, kaže, nju to opušta i odmara je. Kako koga, mene stvarno ne. Naravno, razumijem, sjećam se da me moja amiđinca učila da heklam, pa onako kako da zaista je filozofija za sebe. Prvo je teško provući onaj konec kroz iglicu. Izvini, ja se guram. Ništa. Treba mi zapravo da upije višak masnoće. Zaista treba imati živce, naravno, strpljenje. Strpljenje, naravno. Jedna karakteristika Ramazana. Trebala bi da je u životu Ramazana. Yes. Jeste. Ali eto, dobro, ma nije sve za svakoga. Tako? Naravno. Svako je poseban, po nečemu tako isto i ti ljudi koji Ali ono što mi je zanimljivo jeste da je poslanik, kako u predajama, jel nam se... da je poslanik alejhiselam sam se krpio, onako zašiva odjeću, rupice. E vidiš, to nisam znala, to prvi put. Stvarno? Nisam, bogam. To mi je uvijek posebno nekako i baš mi je lijepo. Lijepa predaja. Ne spotiša da ovo. Može, naravno. Da nekako malo više čuvamo, pa ako nam se nešto možda podere od odjeće, da to ne bacamo, već da zakrpimo. Jeste. Pa dobro, sad ti kažem kako ko je naučio i kako ko zna. Ja stvarno moram priznati da nemam pojma. Meni se mama smije, kaže. Pa draga, zar misliš da ja imam? Kaže se, ovo ti si ne ušivala, dugme, rekao jesu. Vidi se, ja. Vidi se iz aviona, kaže da si ti. To je tvoj stil, Selma. Ja tako ušivam. Tako je. Pa vjeruj, nekad na poslu opuknuti hlače ili nešto, moraš zakrpiti sam sebi. Ako znaš, dobro je, ako ne znaš, zakrpi kako znaš i umiješ. Samo da bude koliko toliko da može da se nosi. Ta riža, Selma, koju trenutno koju si skuhala, šta ti treba? Viljuškica možda? Nije nego onu svoju silikonsku. U mene. A ko tebe? Ajoj, daj, molim te. Izvoli. Šta si to stavila u samo začine, onako? Yes. Nezaobilazno kopar vidim da si dodala. Volim ja pravo kopar u riži. Da, rekla si da se generalno može onako. Jeste, onaj pravo se lijepo slaže. Okay. I tako da stvarno volim da ga koristim. Znači, riža je onako jednostavna, zaista uz ovo sasvim je dobro. Pa da ne bude previše, ipak je to jelo, hajmo reći, malo je masno. Jeste. Zato sam stala vidiš ovdje papir da upije višak na smoći. Odlično. Hoću li ja izvaditi rižu? Evo, ne znam kako ćemo servirati, šta ćemo prvo... Sahan ćemo da serviramo. A, naravno. Možda sam hoće, slobodno, ja ću da poređam okolo. Izvadi rižu, ja ću vrlo da... Vrlo rado. A nema ti. Evo, ovako ćemo, pomjerit ćemo ovo. Imaš... Kašikom ovo mogu. Može kućačom ovom, evo ti je iza. Pa, može. Slobodno možeš, zavljaj. Ako uspiješ napraviš kuglu, dobro je. A, to želiš od mene. Može li pa, više kugli? Ili ćeš jednu? Hoćeš jednu kuglu ili više? Jednu dosta, viš koliko malo. Može. Sad ćemo to pokušati ovako. Znači ako uzmeš, sad čekaj, pokažem. A teško je da okrenem. A, da to uzmeš tanjir. Pa ja pokušala sam to, ali... Aha. Hajde, možeš još jednu. Ma i ne moraš. Možda još jednu, ajde ja sad probam. Ali ćeš moći. Ali teško će sad biti, jeste. To slijepno više. Slobodno pritisne. Dobro, pritišće. Ovo je opet neko igranje u kuhinji i vrlo je zanimljivo. Eto ti nekako ti servirala. Aha, vidimo, je čak bolja. Pa dobro. Inače, vrsni kuhari sami sebe hvale. Čekaj, sad ću te sabotira da ti uništi, šalim se. Neću. Super, odlično. Majka. Baš me ovo obradovalo. Sad. Svaki uspjeh koji napravi, iftar, on makar i mali, je tako nekako. Kad budeš pravila iftar, samo što je jedna manja na veće, kad budeš pravila iftar kuće, da tu imaš. Odlično. Fazom da ti serviraš. Eto, zasigurno da hoću. Kako ćemo servirati dalje ovo mjesto? Pa hajde to ti, hajde. Može? Pa hajde da vidimo kako ćeš. Ne daš malo rukole, je bilo mogla rukole malo. Može, naravno, ovako ćemo samo usjetiti. Evo, izvoli.
Hoćeš nešto drugo? Stavim okay. još. Ne, ne, izvini. Evo, samo što sam stavila, pomisli, ma mogla sam drugačije. Ma nema veze, hajde. Da sve postoji prvi put, jel' tako? Jeste. Pa je tebi do serviranja. Ali kako se moram umiriti i ne priđati. Dobro, neću ti ja puha za vratom. Znaš kako kažem vam puha? Ovako. Hajde. Ovako bih htjela to. Da li možemo da stavimo, ne imamo neki dressing, da imamo ovaj šeri da mi ga... Da ti ga prepolovim. Jeste, ja. Prepolovim ga na 4 dijela. Na 4. Jeste, dobro, hvala ti. Evo ide na 4. Ovako ćemo mi to... Moram se malo umiriti. Ma hej, svaka tebi čast. Ma hvala ti puno. Jel to govoriš samo da me malo utječiš? A, ma bona, stvarno ti kažem. Ja bih ovo malo ljepše, ali sad naravno super moram da držim i fokus. Samo ti to, imamo mi vremena još. Oh, odlično, odlično. Ovo nikod ne žurimo. Pa to ti kažem, a to opusti se. Hvala ti puno. Slobodno. Kako si krasno ovo. Evo ovako, trudim se, moja Selma. Super. Gdje bismo drugi? Možda pa vidiš kako lijepo je čareno. Jeste, stvarno. Eto, kad naša vidina. Eto. Nije loše. O, čuj loše, nemoj spominjati loše uopće. Ne postoji loše. Odlično je. Ne postoji loše. Ovako ćemo malo. Odlično. Ovako bih samo dekorativno ovdje, pa se to svakako može pomiješati sa rižom, razumiješ? Pa dobro, peršan ide, bude ukusno. Jeste. Svakaj. Eto ga, to je ta naša salatica. Vojla! Sve ne, je vojla. Divno. Divno, divno, bajno, krasno. Svašta čovjek nauči. Čovjek uči dok je živ. Eto ideja za iduću emisiju. Čovjek uči dok je živ. Hvala ti puno, sigurno ćemo upotrijebiti to kao neku temu. Nadam se da ste se i vi nečemu naučili s nama i da ćete naravno nastaviti da učite i spoznajete neke ugodne i pozitivne istine u toku današnjeg dana. Ostanite uz Televiziju 5 i uvijek u ugodnom društvu. Assalamu alaikum.